Anđela se postavila tako da je ledena kraljica, devojka koja ne sme ništa se kaže sa stavom, ne može niko loše da joj se obrati. I onda nam se dešava veza sa Zvezdanom koju gledamo, gde ona otišla u totalnu krajnost drugu, gde se po meni ponižava previše, previše dozvoljava, kažemo voli ga. Ona kako njega voli, meni ono više isto katastrofa. Zato što više ponižavanje nego što je ljubav. Znaš, on kaže nešto, on kaže spavao bi sa drugom devojkom, sa Majom, ona kao, pa dobro, ona uvek nađe neko opravdanje. Sve što Ana priča da je trpela sa Zvezdanom, isto bi Anđela prelazila apsolutno preko svega, a nisam se nadala da je ona taj tip devojke koja će pređe preko apsolutno. A kako je moguće onda da se ona toliko promenila, pošto bilo je poređenja, eto, i sa tobom, Anđela, ti i Jovana Mista, to su neke tri devojke, ono, kroz ove sezone koji su poredili kao mirne, fine, pristojne u sezonama. Meni je Jovana Mista i da, ja, ona je devojka koja meni dalje je gotivim. Svi mi imamo, kad smo u vezi, neke greškice pravimo, što je normalno. Ali Anđela je otišla u takvu krajnost. Ja njoj nisam verovala ni prošle sezone, kad su svi pričali da je fina, kad su svi pričali... Znači, tako je delovala... Da. Da, zato što meni se, na primjer, ni njen odnos sa Matejom nije sviđao. Bila mi je nekako... I ona nije... Ona je previše drčna, znaš, otresitala. Sve to stoji, ali niko nije očekivao ovo u ovoj sezoni. Ja, da. I ja sam to sada uzela, ajde kao, pa i Crnogorka, povukla je to možda. Znaš, oni Crnogorci su takvi, evo, na primjer, i meni mama Crnogorka, familija, to sad Mladenovi. Znaš, to je stvarno ponosita jedna nacija, Kedi, ali... Ona je to otišla u takvu krajnost sad sa Zvezdanom da ona, po meni, neću da upotrebim tu reč, ružna je, ali toliko se ponizila, toliko pala pod noge svim, ono, Zvezdanu, da to nije normalno. Ja moram samo da dodam, ja ne mogu da verujem da Anđela, dok Ana nije ušla, ja sam pratila i komentare i čitala i osluškam ovako ljude šta pričaju u mojoj okolini, svi. Anđelu su stvarno ljudi nisu voljeli, zato što, eto, ono, javna prevara, sve šta, kako se ponašala i bila je tako malo i drska. Odjednom, kada je Ana ušla, svi smo očekivali da će Ana sad takav pečat da udari na cijelu priču. Odjednom, zbog Aninog stava, Anđela dobija podršku. Da, da. Znači, baš zbog tog njenog takvog Aninog ponašanja, Anđela izlazi na površinu, izbija, odjednom počinju ljudi da pljuju Anu, a da podržavaju Anđelu. Sama Anina greška u stavu, u komentarima, u komentarisanju. Samim tim, kad je ušla, onaj dan danas više napada Anđelu nego Zvezda. Zvezda se razboli, ti ga lečiš. Izvini, pričaš da te vezivao za radijator. Pričaš da te tukao... Zvezda noće pobegnu, ona ga drži. Ona je dalje unosi šest. Evo sinoć gledam, sinoć, Zvezda ne izlazi. Ona kreće ka hotelu, ide sama i pešač, ona ga traži. Meni to nije normalno.